Petrovaradinska tvrđava svi je znaju kao simbol istorije i moći. Ali za ovih zidova kriju se i priče koje se nalaze u knjigama. Danas ulazimo u prostor jednog čoveka, Jovana Boba. On ovdje nije napravio samo atelje, već otvoreni hub u kome dolaze umjetnici iz celoga sveta i pokazuju svoj talent. Iza tog prostora stoji njegova priča o porodici, o vremenu i ljudima koje je on poznavao. To je lična priča i sad ulazimo da je čujemo. Dobro jutro, Jovane. Kako ste? Mokrane ruke. Ništa. Dobar dan. Ili jutro. Osim da lupetam, možda gluposti, ali verovatno hoću. Vi niste znali kako se ja zovem. Odakle porekli. Ne. A vrlo je šaroliko. Znači, ja po prirodi mojoj nisam ni ne nacionalista. Ja nemam nacije. Ja sam mađarski državljanin između ostalog. Ali gde je nisam od te nacije. Ja sam kao što mi prisvajaju Vojvodinu sa Donja zemlja, da mi kažu Olfeld, i ovdašnji Mađari se zove Olfeld i Mađari. To znači jedan deo Mađarske. Ja sam više nije deo Mađarske, već deo Srbije. Potičem moj pradeda, moj pradeda je poginuo u prvom na strani Austro-Ugarske. Isto koji Josip Broz. Na istoj su strani bili. To s tim se izvuku glas u glavu. A vas? Poginuo u prvom naletu. Baba Mađarica iz Zečke, ostane sa dvoje deca. Sa mojim ocem i njegovim bratom. Oni su trbuhom za kruhom otišli u Beograd, radili su, polagali beogradsku kanalizaciju i sve živo, da bi opstali. Moj tata je uspeo završiti trgovačku akademiju pre toga u Zrenjaninu. I snašao se, bio je u gostiteljstvu, radio kod ruskog cara kao šef bara, šef šanika i tako dalje. Onda je radio u vozu Beograd-Zagreb. Tu je isto upoznavao puno stranaca koji su putovali na toj relaciji. Sad ne mogu se setiti najčuvenijeg operskog pevača. Da. Ne mogu se setiti i tako dalje. I onda je stao na noge negde 40. godine, koliko toliko. 40. ili već 41. počeo raditi, znači 40. Jednostavno je počeo da stvara lanac pekara, pošto je upoznao moju mamu koja je bila prodavačica jedne pekare. Onda je on uspio da otkupi jednu, pa je drugu, tako se upoznao s mojom majkom. I onda su se venčali. A moj stric, kao mlađi brat, kao ludak, on je bio odmah uleteo u komunjere i bio je istaknuti. On je spasao ovog Titovog zamenika iz zatvora. Đilasa, Rankovića. Rankovića. Udbaša. A onda nije bio, onda je... Pa onda je u vrhovnoj komandi. Begao je u partizanski kosmajski odred, prvi. Da. Onda su moja baba i moj tata gledali kako mi izvuku živu s glavu, šta će sad. I onda su brodom dospeli do Novog Sada, zato što je baba kao Mađarica, mislili su ovdje će proći bezbednije, zato što su mađarska okupacijna zona. Da. Eto tako. Rajko Grlić, kad smo pričali, vi ste rekli da ga poznajete, ja sam rekao kako on, rekao da je svakde u svetu, što više mešanosti u svojoj lozi imate, da je to pozitivna stvar. Različite kulture. Samo je ovde na Balkanu to hendikep. Ako niste 1/1. Ja od mojih tih skromnih imam, na primjer, direktorica PEN kluba iz Argentina za Južnu Ameriku, znači Utjecajnija. asocijacija pisaca, PEN klub. Da. Ona je bila kod mene.
ime mi je na Facebooku. Poklonila mi je njenu knjigu, ja sam bio na promociji knjige, poklonio sam je jedan crtež i tako se poznajem. Pričali smo par sati, s tim što je meni pričanje učenje jezika. Ja slabo govorim engleski. Ja samo se čini da dobro govorim, zato što svaki dan pričam jedno te isto. Dobro prikrivate. Ne prikripam, nego... Kažem u komunikaciji dobro prikrivate. Ne prikrivam, nego baš na to govorim. Tako da, te nacije, drugo, kako ja mogu da budem opredeljen na nacionalno kad sam oženio. Moja žena je Srpkinja i to ne obično, nego prezivala se Mataruga. Znači, ono je selo Mataruge u Crnoj Gori, pa Mataruška banja, to su sve njeni neki preci stvorili i na kraju je deda je bio negde gore u Vojvodini, ali sad kod Sombora. Pa i to mogu da zahvalim mojoj ženi koja nije bila ni sileđe, na primjer. I ona je idealna. A na primjer, ona me zove telefonom ako slučajno nije nešto blizu smrtnog slučaja. Ovaj telefon meni nije zazvonio tek 4 puta u životu. Ona ne pita kao doći kući. Ili ako nešto treba, onda će reći. Ali ja sam ovde potpuno slobodan. Ja bih mogao da budem najveći švaler što se vremena tiče i bezbednosti na svetu. Ali onda bi zloupotrebio. Da. Znate kako kažu, nije bitno, niko nije idealan. Bitno je da li ste idealni jedno za drugo. Tako. Pa već sam idealan zato što je... Opstalo. Zato što su deca uspešna. Pa nisam ih ja učio azbuci, latinici i čirilici, još možda. Možda ne bilo upravnik, rukopisno vodeveljim matice. Znači, i žrtvovala karijeru, nikad nije postala naučna, što kažem. Zato što... Posvećena porodica. Pa da, ja sam stariji 10 godina od nje, pa sam se njom učio a ona je bila normalna i rodila 2 djece. Sam u Matici Srpskoj je doživao jako lep život. Zahvaljujući ne Titu, nego Aleksandru Tišmi i Bošku Petroviću, akademicima. Tako da, to je to. Ali mi smeta što su sad ti veliki opozicionari nazivaju ga komunjarom ili bilo kog komunjaru, kod ja sam rekao, Bujasi su komunjari. Milica Bujas je bila partijski sekretar mesne zajednice. Zbog toga da je tako da te stvari, a drugo floskula, Titova floskula o bratstvu i jedinstvu za mene još važno. Sad bi pre neko dan se uvideo jedan pesnik i izjavio na televiziji da je za njega Đole Balašević najveći pesnik. Ja ne tvrdim zato što nisam stručnjak ni za jezik, ni za poeziju, ako se radi u tehničkoj redakciji 22 godine. Zato što, mislim, ne razumem se u sistem poezije, zato što ova moderna poezija, kao i moderno slikarstvo, ne dotiču sve ljudi. Mene, na primjer, meni je bio moj urednik i prve knjige je bio Aleksandar Tišma. On je najmoćniji i najskromniji čovjek koga sam ja upoznao u životu. I on kad navala mladih pisaca, to je sve išlo preko njega. On kad primi neko... On im je otvarao vrata. Svi su sujetni, da. Ne, otvori im vrata. Pa kažem, on im je otvarao vrata da uđu u taj sve. Jako je bio rešetao ih jako. Kad neki dođe, kaže, samo sedite ovde, hoćete kafu, hoćemo, naruči kafu, obučemo Anteli i uletite. Tako da, a Mika Antić, na primjer, da više nije Tišma bio niko i ništa, nego Mika Antić je mene molio
kad je bio jako bolestan, kad je znao da će umreti, da ako sam u stanju da kontaktiram mog direktora koji je izbeglica iz Zagreba, Ljuba Andrić, Da. u to vreme je primljen u Maticu kao direktora, da mu izdamo sabrana dela da bi obezbedio decu. A za tog Ljubu Andrića sam ja imao adut zato što sam ga ja vozio službenim kolima u Beograd i ugovorio sam sa vojnom štamparijom najpovoljniji ugovor ikada za izdanje srpskih pesnika. To je bilo u 2 toma po 5 knjiga. Dakle, bila inflacija, rok izrade, posle roka izrade 3 meseca do prve uplate para i Obezvrede smo. tako da nas je 10.000 knjiga nas je koštalo na 400-500 knjiga, a ne kupanje. Tako da, Tako vreme bilo. tako. Znate što ja slabo pratim sad umetničku scenu, osim digitalnih mreža. Drugo, one koje ja poznajem su vrlo jake. Znači, ako istorija postoji, ja poznajem istoriju Tvrđave. Moj tata je došao 54. godine u Tvrđavu, bio među prvima, znači Jovan Srnatović, Nikola Graovac. U ovaj atelje, ovaj vaš, jel tu? Ne, ove atelje sve. Ovaj u kom smo bili, to je moj kum Mića Mihajlović, on je iz Kraljeva. On je najpoznatiji zadnji, koji je poslednji umor. A pre toga Boško Petrović, njegove atelje gore, on je osnovao tu ustanovu, to je kulturna ustanova za tkanje umetničke tapiserije. Znači, 61. za celu Jugoslaviju. Najpoznatiji slikari jugoslovenski su pravili nacrte, a ove su tkale tapiserije. Ta institucija je jedna od retkih u svetu, tako ima 2-3 u svetu. To nisam znao ovo. Da. Ja sam i održavao i sajt svoje vremenu, sad se to izmenjalo od opet nisam. Where are you from? I'm from Germany. I'm from Portugal. But we both live in Portugal? Portugal. Yes. Yes. I was in Madeira in 82, 1 month. I born in Luka Salapura, moj prijatelj koji sam trenutno prisutan, mi se poznaje od 97. godine, kada sam ja zatečen od mojih drugara koji se bave informatikom, doznao da je internet stigao 96. godine u Srbiju i da imamo prilike, ako ja kupim domen, na Da ga primer neki, a koristi. na prodaju su svi U domeni, naša grupa emigranata iz Kalgarije, iz Kanada je prodavala u zakup domen. Srbija, Da. Vojvodina.com, sve to je te. I onda sam ja rekao, kao mladi majmun, odmah rekao, važi. To je bilo avangardno. Avangardno. A ja sam osnovao firmu, nas 4 i ja 5, jer bi tako je, nije važno. I 97. godine, onda smo upoznali Luku, a on je samostalno počeo isto kao amater.
art magazin, da se bavi umetnošću i koji dan danas postoji, a Vojvodina je imala pauzu, a sad je opet. Sad je on webmaster i sada imam nove softvere, plaćene, tako da je, kaži pa... Art Master je, čime se bavio Art Master? Ja sam u stvari likovni kritičar. A kad je pisao za dnevnik desetinu godina i za časopise, za struku i tako dalje. I jednostavno, Andrej Tišma i ja smo želeli da pokrenemo štampani časopis koji bi se bavio likovnom vizualnom umetnošću. Dobro. I onda je stigao internet u Srbiji 96. preko Beotelneta. Pošto Ej, moje obrazovanje je inženjersko, ja sam diplomirao na FTN-u, prepoznao sam u cugu, rekao, ovo je kakva štampa. Pa to samo poštarina košta da bi se poslalo negde, a gde je svet, jel? Rekao, i tako je nastao Art magazin. Normalno, u to vreme nije bilo literature, nije bilo znanja, učili smo sve na peške, hvatali iz časopisa ovakve male crtice na stupcu i sediš i probaš i učiš, jel? I tako je krenuo. I onda smo, moj kolega Saša Tapički, ja otišli... I onda normalno razvojem i saradnjom sa drugim kolegama i tako dalje iz Bobovog tima i oni sa mnom. I učili smo jedne drugih. Nije bilo tajni. Jako brzo bio uspon, nevjerovatno brzo. Tehnološki si imao dobre, pametne ljude, koji danas više nisu pametni. Mnogi su napustili, razočarani. Ali mi smo, s Vukom smo se upoznali u julu, kad je on aktivirao Art magazin, 97. godine, a ja sam sticajem okolnosti poznavao komercijalnog direktora sajma, pa sam dobio 300 kvadrata prostora za nove tehnologije i da ja smislim šta god hoću iz oblasti umetnosti. I onda sam smislio to i napravio sam prvu internet konferenciju na globalnom nivou, a gost je bio u ono vreme poznati Vuk Drašković, koji je došao sa svojom gardom, tako da je bila puna hala, a mi smo pripremili, od Nemanja Pavlović imao Sony fotoaparat koji je imao memoriju za 4 slike. I onda smo ga snimili Vuka na ulazu, kako ulazio, i postavili na ekran kad je on došao u sajam, a gore, oko nas gomila raznog sveta, pa su bilo komentara, Vuče, sediš ispred grba, nije grb, nego je bio logo mog sajta, koji je bio zabat, odnosno onaj gornji deo Vojvođanske kuće. I žuto i crni okvir. To je kao austro-ugarski simbol, pa su pljuvali Vuka, kaže, nije ni vidio gde se... On nije ni upućen. Tako da, ali se jako iznenadio kad je već došao i kad je video sebe na monitoru. Imali smo samo 4 slike. Tako da smo i to ispoštovali, a on je bio jako uzbuđen i istorijski, to što ne priznajem, istorijska činjenica da sam ja napravio prvu internet konferenciju u Jugoslaviji. I onda je tu kraj. Naravno, posle te fešte smo otišli u restoran, gde je bio on, gradonačelnik bivši i sva svita, došli su s 3 kola i račun je ostao na mom ortaku. Uvijek su znali. Da ja ne verujem da je on od svojih knjiga zaradio velike pare. Slušajte, ovo što pričam, to su moji intimni doživljaji. Ja sam ga upoznao ranije. Sve opozicionare i Šešelja sam znao, zato što sam bio tehnički urednik Matice Srpske. Ja sam 2 puta nedeljno išao u Beograd u razne štamparije. U Biggs, Radišu Timotiće i ostale štamparije, tamo smo štampali knjige. Dinko Davidov je bio Novosađanin koji je vodio antikvarnicu Matice Srpske u Kneza Miloša ulici, Kneza Mihajla glavne ulici, preko puta akademije. A moj glavni urednik Boško Petrović je bio akademik, pa sam često i njega vodio sa sobom.
ja poslovno, i onda kad oko 3 sata pre 3 sata kad počinje gužva, smo se nalazili u toj antikvarnici. A to je bio skup svih opozicionih stranaka. Lidera. Da, tako da sam tu upoznao Šešelja kada je bio pobratim sa... Kum sam. Kum. I tako da... Srpska posla kumovi se brzo raziđu. Onda bi Davidović me upoznao sa Jovanom Vlaškovićem. Da. Tako da sam zvao me, ja već izašao na ulici, kaže, Jovo, vrati se, evo ti ovdje Ibanjak. Tako da upoznao sam ih. Jovan je bio blag čovjek ovako u komunikaciji. Ja ga znam samo kao bradatog i pružio mi ruku i rekao je drago mi je, ništa više. Novi Sad je 70. godine prošlog veka bio koprodukcijni centar Hollywooda za snimanje američkih ratnih filmova. Tako da Clint Eastwood je ovdje snimao film Kellyvi heroji, mislim da je Kelly's Heroes naziv filma. Ja to ne znam da li sam gledao to film, ali su napravili su neki zamak u... Prljavi Hari, ja sam od onda upoznao njega. Nije, meni je, reći izvinjam sad, meni su ti njegovi špagete westerni, tu je, ima je onu trilogiju što je Sergio. Ima 10 izdanja. Ali ta trilogija, kako se zove, za šaku dolara, dobar loš zao i za dolar više, ili tako nešto, ta tri su bile. Sa pratićom muzikom. Sergio Leone je napravio i to je trilogija, kažu, bara sa ovim kum trilogijom što je radio. Ma i veće, zato što je bilo, u stvari jest isto. A najdraža osoba koju sam upoznao tako je bila Jane Birkin, koja je isto bila gore u hotelu, slučajno došla kod mene i bilo je vreme za igranku gore na terasi i onda je dolazila svaki dan da ja budem njen pratilac na igranci, tako da smo neki moj pokojni prijatelj Voja Forpas i ja igrali s njom, džuskali da jedan razmaka, ne da kažem da sam ja s njom imao nikakve veze, osim simpatije, ali je bila predivna. Ja verujem da svaki čovjek koji ima sreću da doživi moje godine, 76, kada mu proradi mozak i seti se nekih stvari da je potpuno ista količina saznanja kao i kod mene, tako da ja volim da se podsjećam. Sad sam angažovao i Luku da napravimo taj film koji se zove Memories. Ja sam zatekao, imam skladan brak, žena moja nikad mi nije zabranjivala da ja čuvam slike bivših devojaka, sad smo ih digitalizovali i napravili jedan memory. Kad gledate taj Memories, i to je jedno iskustvo koje ti ništa ne garantuje. Kaže, treba biti pametan. Kakvi pametan? Da sam ja bio pametan, završio bi arhitekturu u Sarajevu. Ne, nego bio sam najbolji student u mom životu, sam bio prve godine u Sarajevu. Dao sam u junu 3 osnovna predmete za prolaz, ostala mi matematika 1. I onda me ostavila Sarajka, predivna devojka, znam joj ime i prezime i stan i kućni broj stana, nije bitno. Koštala vas je diplome? Ne, nije ona. Tata je meni platio put i da se vratim u Sarajevo i da položim ispit. Imao sam cijelo leto na ispit. Međutim, u Novom Sadu sam se zatelebao u jednu poznatu Novosađanku, pošto je otac general Brajović, koji je uhapsio Lera na grani, znači čuveni. I zatelebao se ja u nju i otišao na ispit i otišao u kancelariju i ispisao se. Tako mi je završena karijera u Sarajevu. I bio sam zaljubljive prirode i gledao sam svet ružičastim očima. U centru je bilo uvek neka ženska osoba i to je dominantno bilo. Mislim, jasno je da se u ovom
ja ni ne znam kako da ga nazovem, spotu, koja je kao životna priča. Postoje samo one devojke koje... Da, on je birao fotografije, pa je stavio koje mi nisu bile devojke, ništa, to nije strašno. Ali je slika tog vremena i te lepote tih devojaka onda i sad. Pa lepota je uvek ista. Ona je nepromenjiva. Tako da, većina njih su mi drage koji su me ostavili. Zašto? Zato što sad sa tim iskustvom, kada analiziram sve, znači, ništa ja nisam mogu tu da doprinesem, ni da sam bio bolji, ni jači, ništa. Kako je život, evo, tako se poigra. No.